Nije bilo lako motivisati fudbalere posle svega što se događalo, uz sve to i ovo toplo vreme, tako da smo danas videli jednu slabiju partiju. Jeste, nije bilo lako, lako ste rekli, posle svega što smo, da kažem, i što nam se desilo u prethodnim kolima. Uz to, evo vidite, 11 igrača konstantno, non stop neke rotacije, non stop neki igrači igraju tamo gde su slabi i eto, prvo polovreme je bilo naše, moram da kažem, drugo polovreme, očigledno nismo mogli da zadržimo kontinuitet i izgubili smo današnju utakmicu. Ja moram, znam, to sam i Sašu pitao, ali ću pitati i tebe. Dragiša Zlatanov je doživeo strašne stvari sa njegovim fudbalerima u Knjaževcu u 90. minutu, drugi penal nepostojeći. I sad, posle svega, znam da su neki igrači u drugoj smeni, da ne mogu da igraju, da je amaterizam. I sad, kad pogleda čovek i čuje to ili doživi to, da ga tuku nepravdom i ne znam čime, onda čemu fudbal? Šta smo skrivili fudbal? Svaki put postavljamo mi sportski radnici to pitanje, ali očigledno da odgovor ne dobijamo. Čuo sam to za ekipu Senjak juče šta je bilo, znači nisam bio, ne znam, ali čuo sam to što ste čuli i vi. Nama je obaveza, nama trenerima je obaveza da radimo sa igračima i da pokušamo da iz sezone u sezone ove igrači budu što bolji i da fair i korektno igra. E sad, ove neke sporene stvari. To smo konstatovali, Saš i ja, to i sa Dragišom. Veoma je teško u takvim odnosima futbalskim biti trener, motivisati futbalere, podići ih, istrpiti onakve utakmice kakve je Gile istrpeo ili neke vaše. Jeste, veoma je teško, međutim, ta ljubav i da kažem, pa da, pre svega, presude ljubav, prema futbalu i eto mi nekako se, da kažem, i pored takvih nekih situacija održavamo i dalje radimo i radit ćemo i dalje. Moj zaključak, tako ću i naslov da stavim, šta smo ti skrivili futbol? Vidit ćemo.